Šta ja treba da volim zbog toga? Ne razumem, misliš da je sa moje setne vrti oko tebe? Ne, ali brate, ja tebe ne napadam, ja ne mislim ništa loše o vezi. Ti stav koja, brate, istripa u svojoj glavi. A šta ja tripam u svojoj glavi? Daj mi jedan konkretan primer. Pa da te malo pre si rekla. Šta? Da nam je odnos katastrofalan. A ti ne misliš da se naš odnos nije promenio? A mislim, ali zbog tvojeg takvog mišljenja jeste. Ali moje mišljenje se osim na tome što se trenutno dešava. Šta se to dešava? To nam je užasan odnos. Šta nam je užasan? Meni ovo nije veza kako sam ja imala do pre neki dan sa mojim dečkom kog volim. Koji dan? Prekjuče. Ne znaš šta se desilo. Samo odjedno. Mislim, nismo u krevetu posvađali. Oko čega? Kad sam te ja pitao. Od tad je čudan odnos. Neće se ničem blokada. Neće se iskreno blokada, zaista stvarno.